Inače, ono čega sam ja svestan je da direktori dolaze, odlaze, to su funkcije koje su prolazne. Međutim, ono što je važno, ja sam siguran da ću se ja pamtiti jednog dana po predstavama i po mojim ulogama, a ne po funkciji koju sam obavljao u jednom delu svog života, periodu svog života i svoje karijere umetničke. Gledajte nas u nedelju ekskluzivno, mi Radenja Polak.